I ovako počinje naše putovanje u Budvu 2021. Ne znam da li možete da me čujete od ove silne buke, ali prvi čovjek kojeg vam predstavljam je Dušan Jovanović, moj drugar iz detinjstva, iz vrtića, iz Sremčice. On će na ovom putovanju nositi Seiko 5. Putujemo njegovim Sabom, moramo da ga sređujemo, sad je negde oko 9 sati. Krećemo u 5 ujutru, tako da čekamo još da vam predstavim i Štulića i možemo da krenemo na put. Pali smo na Zlatibor, dobio sam jedan telefonski poziv. Telefonski poziv je glasio da sam zaboravio apsolutno sve košulje u Beogradu koje sam spremio za more, tako da idem na more najnervozniji na svetu, ali ako ništa bar imam Tudor na ruci. Idemo da jedemo, kao i svaki Srbin koji krene na more u Crnu Goru, staje se na Zlatibor da se nešto jede, pije. Levo je Dušan, desno je Štulić. Javljamo se sa graničnog prelaza. Batrovica, mislim. Stvarno, kako se zove granični prelaz? Horgoš. Horgoš. Ulazimo u Crnu Goru. Nije, sa Kelebije se javimo. Uglavnom, ne znam kako se zove granični prelaz iskreno, ali treba da uđemo u Crnu Goru svakog časa. Samo da se snimim da smo napravili checkpoint na Skadarskom jezeru. Put je odličan, ne mogu da se žalim, nije bilo ni gužve. Prošli smo relativno brzo od Zlatibora do Crne Gore. Evo nas sad na kafici i idemo do Budve. Da se javim da smo stigli, ali prvi dan naravno se nikad ne kupamo u vodi. Ja sam ipak za svaki slučaj stavio Tudor na ruku, ali testirat ću ga najverovatnije sutra. Mrtvi smo od puta, nije nam nešto do kupanja. Sutra skačemo u vodu, a danas šetamo, uživamo, istražujemo šta sve to Budva ima da ponudi osim puno javnih toaleta. Javljamo se, drugi dan sa mora, tek smo krenuli na plažu, ono je prvi izlazak na plažu, tako? Tako je. Pokaži malo mišiće, to Dušane, znači pred kameru. Čekaj. Čekaj, dođi, moraš ovako, krenuo sam pred njim. Imaš dozvolu za nošenje oružja u Budvi. Tako da, danas sam poneo, čekaj da pokažem. Danas sam poneo G-Shock, ali bez sunca. Danas sam poneo G-Shock, tako da ćemo prvi dan testirati G-Shock u vodi. Vidjet ćemo da li će izdržati, realno do sada nema klipova na internetu da neko koristi G-Shock u slanoj vodi. Ja ću biti prvi koji će raditi taj video i taj test, tako da nadam se da će izdržati, jer sam ga kupio pre 3 dana, ali vidjet ćemo, ovo je ipak G-Shock, kažu da je neuništiv. Naravno, bez lopte nigde. Za prvi dan smo se odlučili da budemo u Starom gradu. Mislim da nema bolje lokacije za prvi dan i za plažu. Samo nadam se da ima mesta, pošto smo izašli na plažu u 1 sat popodne.
da neko testira G-Shock u slanoj vodi kod nas, da to radi. Evo sad je 5 sati popodne, od danas od 1 sam neprestano u vodi sa satom. Objasnit ću koji su nedostaci ovog sata u slanoj vodi, odnosno generalno u vodi, ali ovaj Jellyfish, kao što vidite, odličan je za more, zato što će ruka da vam pocrni s obe strane. Malo me sunce prži, ali evo ga prvi dan, odnosno već 6. sat kako testiramo G-Shock u slanoj vodi. Ono što je dobro kod ovog sata, ne znam da vam smeta muzika u pozadini, ali nema veze, moramo tako da snimamo, nemamo druge uslove. Ono što je dobra strana ovog sata to što je izdržao sve, a loša strana ovog sata je ta što prodire voda, ali u bezel ovog sata. Šta je loša strana ovog G-Shocka kada se potopi u vodu? Ta što je kućište kod ovog sata, morat ću da ga skinem. Kućište ovog sata, ne znam da li ovde možete da primetite. Vidite kako je ovde ovaj Jellyfish ili oklop providne boje, ne može da postoji providna boja, ali providan oklop ima prostor. I ovde generalno ulazi voda u sat, ali ne ulazi u sat nego u bezel ovog sata. I kao što možete da vidite, evo ovde možete da vidite tragove vode. Kao što možete vidite, sat je ovde ceo crn, evo ga ovde mehur od vode, znači ovaj sat propušta vodu, ali ne unutra. Kao što možete da vidite, sekunde ovde otkucavaju najnormalnije i sat radi normalno, znači potopao sam ga, bio sam s njim u većim dubinama, satu ništa ne može da se dogodi. Ono što ljudi zameraju jeste to da će narukvica da požuti, da izgubi boju, da se iskrivi. Generalno, ovaj tek drugi dan na suncu, prvi dan u slanoj vodi, mislim da će požuteti, ali ne u tolikoj meri da sat ne može da se nosi. Mislim da će biti ovo odlično. Dan je drugi na moru, krenuli smo upravo na Adu Bojanu, tamo nas čeka moj drug Nemanja koji je instruktor kite surfa, nadam se da ćemo malo i surfovati, vidim da ima dosta vetra, nema vetra. Idemo da testiramo, juče smo testirali G-Shock koji je kod Štuliću na ruci, pa kaže G-Shock, on je sad uspešno prošao test, a danas testiramo Tudora, samo sekund da ga ja pokažem. Dušane, imaš ti nešto da kažeš, šta ti nosiš? Koji čovjek hejte kameru, otpratite ga, zapratite svi Štulić, to je najjači čovjek u kolima. Gori u ove 2021. godine odlučio sam da kupim 2 sata. Prvi je G-Shock koji ste vidjeli, njega sam platio standardnih 130 evra, a drugi sat koji sam kupio za ovo putovanje, kako bi ga testirao, kako bi taj sat bio moj, da znam da mogu da uradim sve sa njime, na kraju ja snosim svoju odgovornost, jeste upravo ovaj Tudor Black Bay 41 mm. Radi se o modelu koji ima crni cifer, crni bezel, rotirajući bezel, mnogo jaku iluminaciju, te kadrove ste imali priliku da vidite. Ovaj sat se u moru pokazao odlično. Kada bih birao negde i povlačio paralelu između G-Shocka i Tudora, naravno ta dva sata ne mogu da se porede, jer jedan je diver koji košta 3500 evra u radnji, drugi je ipak plastični sat, mogu tako da kažem, i košta 130 evra, ne mogu da se porede, ali ovaj Tudor se pokazao bolje samo zato što mislim da su za more najbolji satovi sa čeličnim kućištem. Kada završite sa korišćenjem sata u vodi, u moru, u ronjenju, obavezno ga properete u slatkoj vodi kako biste skinuli svu so. Ovaj Tudor ima šrafajuću krunicu, obratite obavezno pažnju koliko imate sat sa šrafajućom krunicom, da je zavrnete kada ulazite u vodu. Veoma sam zadovoljan kako me Tudor poslužio, naravno nisam ga kupio u radnji, kupio sam ga po ceni tržišnoj, tržišna cena ovog Tudora i dalje je ispod maloprodajne, kažem u radnji su 3500 evra, van radnje su između 2500 i 3000 evra, što je sasvim dobra cena za ovakav diver. Neće se mnogo dugo nalaziti u mojoj kolekciji jer ipak nije moj tip sata, evo koliko je prošlo 10 dana nakon testiranja. Sve je odlično, ali 41 mm je veliko za moju ruku, naravno i G-Shock 42, ali opet neka druga priča s G-Shockom, mnogo je lakši. Debljina ovog sata je malo veća, tako da
Sve u svemu, svaki sat ima svoju prednost, svaki sat ima manu. Ako ćemo da pričamo o manama, mana G-Shocka je ta što voda ulazi kroz onaj jellyfish oklop. Mana ovog Tudora za sada je nema, tako da ukoliko želite Tudor slično na ovome, slobodno postavite Bezdaj Vintage Watches. Ja se ovog puta odjavljujem, hvala vam na gledanju i vidimo se nekom narednom videu. Ćao!